Ćao, dobrodošli u moj novi klip. Evo nas u Team RS-u, posle malo duže pauze vraćamo se na YouTube. Nismo bili tu iz opravdanih razloga, verujte mi. Čekanje se isplatilo, tako da očekuje vas dosta nekih novih zanimljivih projekata, a mi se vraćamo u garažu, nastavljamo da šrafimo i snimamo. Sada je sezona godišnjih odmora, pripremamo raznorazne automobile za putovanja, tako pored malih servisa uvek uradimo pregled auta, a ono što je najbitnije za put jesu kočnice. Danas na meniju trojka G20 sa najsnažnijim dizel motorom, a u pitanju je M340 dizel. Ovo je možda jedna od najsnažnijih standardnih trojki. Znam da postoji M340i. Ali ovaj auto ima tonu obrtnog momenta. Kad kažem tonu, mislim na 700 Nm. Što je baš dosta, toliko obrtnog momenta nema čak ni M3. Ovaj auto u standardnom paketu opreme dolazi sa velikim M-ovim kočnicama, jer ipak je potrebno da se ovako brz auto zaustavi. Mi ćemo danas raditi mali servis i naravno pored toga ćemo proveriti kočnice. Proverili smo kočnice, disk pločice nisu došle do kraja, upalio nam je upozorenje na tabli jer je oštećen indikator. Indikator je oštećen zbog diska koji je dosta ukopan, to jest dosta potrošen i on prvo dodiruje indikator i zato ga pokida pre nego što se potroše pločice. Svakako ovaj disk ima propisanu minimalnu debljinu i ovo je davno bio za zamenu, ali neko nije zamenio, tako da ćemo mi to sada da uradimo. Kao što sam spomenuo, pločice nisu potrošene, tako reći skoro da nisu uopšte potrošene. Glavni problem je u diskovima jer su ukopani i zbog toga trenje je najveće na ovom skroz unutrašnjem i skroz spoljnem delu. Čim je trenje najveće, odmah se tu pločica i pregreva i onaj mekši deo izgori brzo, pa može da dođe i do škripanja. Zamenit ćemo diskove, zamenit ćemo pločice, indikator i time rešavamo problem na ovom autu. Ne znam da li sam spomenuo, ovi diskovi su ogromni, imaju 348 mm, idu na trojke, petice, sedmice, X5, X7, svi BMW-i koji imaju M-ove kočnice dolaze sa ovom veličinom diska. Disk možda nije preveliki, kada kažem 347,8 mm, ali ova ploča je dosta velika, zato taj auto i tako dobro koči. Kod ovog auta se razlikuju levi i desni disk zbog ovih kanala unutra koji odvode topao vazduh iz diska. Diskovi su zamašćeni svi, to jest ova površina je masna da se ne bi hvatala korozija, tako da pre ugradnje moramo da ih odmastimo. Mi smo se odlučili za TRV zbog njihovog dokazanog kvaliteta i zbog dostupnosti delova u aftermarketu, čak i kada je neki ovako auto koji nije svakodnevni, kao što je ovaj M340 dizel. Lagano čišćenje glavčine jer vidimo da nije ni zarađala ništa i auto nije imao problem sa trešenjem diskova, tako da ne moramo da merimo da li je ona kriva. To je bilo sve u redu.
čistimo i stavljamo novi disk. Ove pločice su iste, sve 4, znači nemamo spoljne, unutrašnje, leve i desne kao što imamo na primjer na nekim Mercedesima, tako da nije bitno koja se gde namontira. To kažem, to je samo za ovaj auto. Očistit ćemo malo klizače koje drže pločice, jer ako oni nisu čisti, odatle može da dolazi zvuk škripanja, to jest to fina vibracija može da proizvede zvuk zbog kojeg bi kočnice u budućnosti pištale. Tako da to čistimo, podmazujemo te klizače i vraćamo ih na svoje mesto. Ono što ćemo sljedeće uraditi na ovom autu jeste provera kočione tečnosti. Kočiona tečnost se po BMW-u menja na 2 godine, a mi nismo sigurni da li su to ovde uradili ili je neko samo resetovao servis. To ćemo proveriti lagano i odmah ćemo vidjeti u kakvom je stanju ulje. Ovaj aparat ispituje kočinu tečnost, to jest meri vlagu u samom ulju. Zašto vlaga nije dobra za ulje? Jer voda prokuva na 100 stepeni, a kočiono ulje na dosta većoj temperaturi i može se desiti usled nekih dužih kočenja da se ulje ranije pregreje i da ostanemo bez kočnice. Sad ćemo proveriti koji je nivo vlage u ovom ulju što sam izvukao iz čantre, pa ćemo onda vidjeti da li je za zamenu ili ne. Kao što smo pretpostavili, ulje je za zamenu, tako da se bacamo na ispuštanje ulja i sipanje nove kočione tečnosti. To nećemo sipati i drukati kočnicu, imamo pumpu u koju sipamo novo ulje, ceo sistem će biti pod pritiskom i onda samo u krug odvijamo jedna po jedna kočiona klješta i tako izvlačimo tečnost iz sistema. Kao što vidite, ispustili smo oko pola litre ulja iz svakog točka. Ulje ovako vizualno nije prljavo, ali zbog te vlage je za zamenu. Tako da nećemo drukati kočnicu pa ispuštati, može i tako. Ni ova pumpa nije preskupa. Ostatak alata vidite da je improvizovan, može da se uradi, tako da ova popravka je dostupna svima, a jako je bitna jer može da izazove veliku štetu. Kada to ulje prokuva, bukvalno ostanete skroz bez kočnice, zato i savjetujemo da se to uradi na vreme, jer sama popravka nije previše skupa, a može da napravi veliki džumbus. Tako da ovo ćemo isto ponoviti na svakom od točkova. Pogledat ćemo gore na pumpi da li ima dovoljno ulja unutra da ne bi sipali vazduh umjesto ulja i time završavamo zamenu ulja i rad na kočnicama na ovom autu. Još jedna stvar koju obavezno morate da uradite nakon ispuštanja ulja iz kočnica jeste pranje kočionih klješta. Svuda gde je bilo kočiono ulje mora da se ispere jer to može da uništi boju na ovim lepim kočionim klještima. Nakon toga ide lagana vožnja da bi osušili diskove, a u nekom od narednih klipova možete očekujete da ćemo snimiti kako ovaj auto u stvari ide.
i zašto je nama toliko zanimljiv. Ako vam se svidio ovaj video, bacite subscribe, share, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Budite mi dobri.